Pomože Bog, dragi moj, danas osvežan nekim novim razgovorima sa mojim okruženjem koje ponekad odiše popriličnom dozom pesimizma, malodušnosti, beznadja. Dođeh na ideju da prozborim malo i na ovu temu. Pa kao što već i sam naslov govori, da dakle, nemamo ništa svoje pod nebom, treba sad to malo ovako analizirati. Naravno, bazično tkivo ovakvog rasuđivanja počiva u onom evanđeljskom, da prolazi obličje ovoga sveta. Hristos hoće da nas, kako da kažem, usidri, veže, da učini da naš identitet, naše srce bude čvrsto vezano prvenstveno. Dakle, ne moramo sad ići linijom trenja između materijalnog sveta i duhovnog sveta, i ovaj svet nam je dat na korišćenje, nego pokušao da nas locira da svoje srce i svoj identitet dakle, vežemo prvenstveno za Hrista, za carstvo nebesko, za liturgiju. Dakle, da ne idemo neke abstrakcije, zato je crkva uvek jedno dobro mesto opomene, osvešćivanja i provere svoje vere na kraju krajeva. E sad, ako se opet držimo Hrista u ovom stavu, najviše će se ostati prozvanim bogate strukture. Znate kako, imate to zaista u Evanđelju, verujem da su neki od vas upoznati, kada ispade po Hristovom stavu da će bogataši se najteže spasti. I sad, naravno, i apostoli tu reaguju onako šokantno, pa kako, pa ovo, pa ono. Mislim da nije sad tu akcenat na nekom novcu i tako dalje, nego ima to i Hristo spominje u jednoj priči o čoveku koji je posvetio ceo svoj život u sticanju kapitala, u sticanju imovine, ali nije nikad razmišljao, i sad ne ulazim u profil da li je taj čovek dobar ili zao. U toj jednoj evanđelskoj priči Hristos uopšte ne ističe da li je on uopšte po bilo čemu zao, jer vidimo samo instinktivnu zonu, jede, pije, čovek uživa. Mislim, danas većina tako radi. Ali je problem u tome što Hristos takvog čoveka naziva nerazumnim, što se bavi samo sticanjem i što ne se obazire na svoj duhovni identitet, na jednu svoju samoizgradnju. I opet ponavljam, crkvenu izgradnju, jer mi smo crkva, dakle, nemojmo to da zaboravimo. I već se, dakle, u toj priči vidi na šta Hristos upominje. I sad kad pravite paralelu, evo, mi smo generacija 20. i 21. veka, i to naročito možete doći u takva izlaganja kod nekih motivacionih govornika, amatera, onih koji prodaju maglu i više ne znam nijakakvih ljudi, ali i onih koji se bave pravim biznisom, koji dalje, što se kaže, od prljavog kapitalizma ne vide, koji okreću ogromne svote novca na mesečnom nivou. Tu je problem, dakle, kad pravimo takvo poređenje, što je neko sebi zacrtao, to je ono kad kažu gol. Zacrtao je sebi uspeh u tom sticanju. I s jedne strane tu nema nikakvog problema, ako nisu u pitanju neke mahinacije, ali upravo ako se bavimo samo i ovim profilom iz Evanđeljevog čoveka, vidjet ćemo da Hristos, dakle, ne ulazeći u to da li je neko dobar ili loš, on kritikuje, osuđuje, mislim kao Bog, Bogočovjek ima i to legitimno pravo, osuđuje život takvog čoveka koji se, dakle, striktno gravira, striktno fokusira i kompresuje samo na takav nivo vulgarne materijalne svesti, vulgarnog sticanja novca, da je sad sve to što nekome garantuje kvalitet, ispunjenje, smisao i tako dalje. Da li se razumemo? To je, dakle, jedna strana medalja, ovako biblijski rečeno. A drugo, pošto sam već spomenuo da sam osvežen razgovorom tih nekih mojih negde prijatelja, negde poznanika, vidi se u poznacima navoda u ispovestima, dijaloškim ispovestima sa takvim ljudima, da su oni negde, kažem tako, ozlojeđeni u smislu da su se negde u nečemu ulagali i da je to njihovo ulaganje propalo. Nije prepoznato ili se nije umnožilo.
Ovdje govorimo opet, dakle, striktno u granicama, dakle, materijalne sfere, mada možemo da podignemo nivo i na to što je možda neko uložio godine u svoju jednu vezu, u jedan brak, u jednu porodicu, pa je to negde na kraju eskaliralo i srušilo se. Ali ono na što ja pokušavam da ukažem ovde je da treba malo smanjiti taj doživljaj o stalnom obnavljanju nekih priča, desi se nešto uložio, pa se to nije ostvarilo. Ajde da, mislim, ovde prozivam i sebe jer sam ja do pre par godina isto imao tako povremeno te tačke ključanja, tih mračnih momenata, ali gledaš da život ide jednostavno dalje, tu si gde jesi i boriš se koliko do tebe stoji, što ne ide, ne ide, ali preokreni perspektivu, ako ti se nešto i nije uzvratilo u nečemu, ne treba sad ono žalopojati i kukati do kraja svog života što si sad ti ne znam koliko para uložio u neku kuću, a na kraju nemaš ništa od te kuće. Ili što si se uložio u neku vezu, brak, pa se sad to na kraju urušilo. To je nekako stajanje u mestu. To ne vodi nigdje. Ako se nešto isrušilo i ako i ne može više da se gradi na tom temelju, dakle, bilo pričom materijalnom, bilo na nivou odnosa, život ide dalje. Ponavljam, stajati u mestu sa stalnom nekom tom kuknjavom, glumljenjem žrtve zaista ne vodi nigde. A u skladu sa naslovom, baš da ti kažem, i biblijski i savremeno rečeno sa ovakvim poređenjima, mi nemamo ništa svoje pod ovim nebom. Prolaznici smo, što kaže, mislim, i apostol. Malte ne možemo da kažemo da smo mi hrišćani ili bi bar trebali da osvestimo takvu logiku, da smo mi na neki način maltene izbjeglice u ovom svetu. Jer ako se držimo Novog Zaveta, lepo piše. Mi tražimo grad koji će doći. Misli se na eshatom, misli se na drugi Hristov dolazak, misli se na ono kad Hristos kaže u domu oca moga stanova je mnogo. Dakle, aludira se na izgradnju sobstvenog identiteta, prvenstveno na nebesima. A ovdje koliko možemo i da li uopšte možemo da puštamo korenje na tom nivou. Tako da je veoma lako upitno stanovište kod tih ljudi koji su tako eto negde ogorčeni što im se nešto ne vraća. A možemo i da produbimo problem, pošto vidim da tema i dosta naginje i u biblijskom smislu. Na kraju krajeva, i to sam rekao jednoj mojoj staroj drugarici pre mnogo godina, i to je vjerojatno onako proisteklo po nadahnuću, jer se ta neka moja drugarica u to vreme hvalila šta sve ima, pa nabrajala maltene od svojih snova do ostvarenja, otko znam, tamo negde u Kanadi i tako dalje. A ja sam onako i to bez zavisti, bez nekih loših namera, samo izustio, rekao, da li ti uopšte imaš nešto svoje pod ovim nebom kada ni sama sebi ne pripadaš? A tu sam aludirao, ne znam koliko me je shvatila, aludirao na to da mi koji se deklarišemo kao hrišćani, pravoslavni hrišćani, mi ni sami sebi ne pripadamo. Mi pripadamo Hristu. A ako već pripadamo njemu, po znacima navoda nebeskoj državi, onda šta ovde uopšte svoje imamo? Možda zato i negde treba shvatiti to toliko u prvim vekovima insistiranje da se pomaže siromaštima, pa su mnogi prodavali sve i svašta da bi pomogli nemoćnima. Neki odlazili u manastire, ali su pre toga prodali ogromna imanja zato što su prepoznali prolaznost svega i da ništa od toga, dakle, neće odneti u grob. Danas ta svest očigledno propred ovom najezdom i kapitalizma i čega sve ne prosto odsustvuje. Danas je fokus samo sticanje, sticanje, sticanje. A vidite, zato moram, ja mislim već treći put da ponovim, kad Hristos govori o tom bezumnom čoveku čija će se duša uzeti, koji je, dakle, proveo život u sticanju, isključivo u sticanju, Hristos nijedan njegov drugi nedostatak ne navodi. Da li je bio pijanica, da li je bio bludnik, da li je ubijao nekoga, ne. Govori se, dakle, striktno o jednom maltene, kad pogledate iz jedne seoske perspektive, dakle, prosto jednom čoveku domaćinu koji je vredno radio tokom godine i sad hoće da uživa u svom dobru. Ali Hristos se ne zadržava na tome. Neće da to bude sve što određuje čoveka.
jesti, piti, to što si radio, ok, pošteno je, jel, što bi se mogle ovako izvesti iz karakterizacije ovakvog, iz narativa, jel te, ove priče, ali nije dovoljno. Hristos kaže da nije dovoljno. Eto tako, dakle, to je ono što sam ovako hteo inspirativno danas da podelim sa vama. I za kraj, dakle, da rezimiram i opomenem u slučaju da ima, dakle, ljudi koji se možda tako žale, bilo javno, bilo tajno u sebi, da ne padaju u neko očajanje i pesimizam, što su se, ponavljam, dakle, negde ulagali, a to im se nikako nije vratilo. Ako smo mi zaista autentični hrišćani, a to je uvek svakoga dana i svakoga časa pod znakom pitanja, i ovde sebe prozivam, znači moraš uvek da budeš u procesu rada na sebi, upitno je, dakle, zašto se mi zalažemo i gde najviše vezujemo svoj identitet. Jer prvo, dakle, treba da se vezujemo za živu reč Božju, za živo prisustvo Božje, opet smo na temelju crkve, za svoje vatreno srce koje se veoma brzo i često hladi pred blagodaću koje je primilo, a tek onda i koliko uopšte uspemo, koliko do nas stoji, nemaju svi iste ambicije, polazim i od sebe, koliko ostane, dakle, za neke stvari u smislu da li se treba ulagati u nešto emotivno, psihološki, empatično, duhovno, materijalno. Dakle, tu već je svaki čovjek individualno sam pred svojim, kako da kažem, pred svojim izborom, pred svojim procenama. Jednostavno, to svako mora da kreće od sebe. Dakle, ovde nema nekog instant rešenja, što kažem drugima, kažem i sebi. Eto, toliko za danas. Ne znam koliko sam uspeo da približim problematiku, ali veoma mi se dopalo, bilo je po nadahnuću, dakle, ova analiza, dakle, evanđeljskog mesta, pa se nadam da će i vama ovakav progovor biti od koristi. Hvala vam što ste odvojili svoje vreme i pažnju, a mi se, ako Bog da, gledamo u nekoj drugoj epizodi. Pozdrav!